Ako imaš ideju da se rešiš nekih telesnih masnoća i na taj način zaslužiš lepšu figuru, bolju telesnu kompoziciju i bolju separaciju ili istaknutost mišića, ovo je video za tebe. U ovom videu obrađujemo tri metode koje su naučno dokazane, koje možeš da koristiš nakon svog treninga i da pospešiš topljenje masti tokom 24 do 36 sati. I naravno, ovo nisu one metode poput navuci šuškavac i trči svako veče 2 sata, popi ove magične pilule, sve će da nestane i ili obavi stomak celofanom da bi se tu najviše trošile masti. Dakle, nema veze sa tim. Ovo su prave metode kojima se bavim već 15 godina i verovatno da sam hiljadama ljudi pomogao da smršaju, da lepše izgledaju, da imaju više mišića, da budu zdraviji. Tako želim i tebi. Tako da krni taj subscribe i idemo da se bavimo ovom jako traženom temom. Pre svega, želim da kažem šta je osnova topljenja telesnih masti. Kalorijski ili energetski deficit. Dakle, moraš da trošiš više nego što unosiš. Bez toga sigurno stvari neće da rade. U ovom videu ne pričamo mnogo o ishrani, nego pričamo o onom drugom delu koji se zove potrošnja, ali kad smo već došli do ishrane, treba da kažemo neke važne stvari. Unos proteina, vrlo važno, zato što te proteini čine sitim i vrlo teško će da te goje, tako da unos proteina treba da bude 1,5 do 2 grama dnevno po kilogramu telesne težine. Još jedna stvar, unos povrća treba da bude na visokom nivou iz sličnih razloga. Povrće te zasiti, dati dosta vitamina i minerala, a sa druge strane jako teško će da te goji. A ona stvar koja te najviše goji, prerađeni industrijski šećeri, sabijeni i spakovani u kutiju, oni će jako malo da te zasite, mnogo će da ti daju šećera, samim tim i kalorije, energije, i mnogo će da ti podignu insulin, pa ni hormoni neće dobro raditi, tako da njih želiš da se rešiš. I ako želiš dalje da zalaziš u ishranu, nemam bolju preporuku od NutriMyZMe, mog digitalnog proizvoda u koji sam zapakovao sva znanja i alate koji su svima potrebni da bi se doživotno hranili zdravo, da bi znali sebi i drugima da baš pomognu u vezi ishrane. Tako da baci pogled na to, a mi idemo dalje sa ovom pričom koja se tiče potrošnje, više nego unosa. A kada pričamo o potrošnji, osnova potrošnje je kretanje. Treba biti aktivan i o tome stalno pričamo. Čovjek je sistem napravljen za kretanje i osim toga što će da se troši i lepše izgleda kad je aktivan i kad se kreće, on će jednostavno bolje funkcionisati na hormonalni i sve druge načine. Biraj to da stalno šetaš negde po prirodi, da sastanke vršiš šetajući, da ideš stepenicama, a ne liftom i da se jednostavno ne navlačiš na ovu debelu zonu komfora koja nam je sada, jeli, svima dostupna sa ovim modernim životom. Sve je na klik, sve je na poziv, ne moraš više ništa da radiš i kao živiš i ono, prva faza je da ti se natalože masti, pa vidiš da izgledaš nezdravo, ali ti ne vidiš ono iznutra. A to kad se pokaže nije dobra situacija. I kad zadovoljavamo tu osnovnu stvar, to je da smo aktivni, da negde ispunjavamo svoju primarnu funkciju, najbolja metoda za potrošnju je anaerobna aktivnost ili trening sa opterećenjem. To će u suštini prvo da targetira šećere u našem organizmu, kako u krvotoku, tako i u jetri i mišićima, to se zove glikogen. Dakle, mi možemo da storujemo nekakvih 500 do 800 grama šećera vezanog za vodu u jetru i mišiće i to nam je ono za osnovne funkcije i za taj neki prvi deo rada. Kako kreneš sa treningom sa opterećenjem, on prvo troši taj šećer i kad to potrošiš, treba da se desi proces topljenja masti. Lipoliza, tako se zove, telo kreće da topi masti prvo sa stomaka, one najmobilnije, a onda i sa svih drugih delova i tu kreće da se dešava ono što mi želimo, ono o čemu pričamo danas. A tu postoji još jedna prednost trošenja sebe kroz ovaj metod, dakle kroz trening sa opterećenjem, gradit ćeš mišiće. Mišići troše više kalorija dnevno, znači bit će ti i veća potrošnja u nastavku, a i mišići će ti pomoći da imaš bolju posturu, da lepše izgledaš, da imaš više samopouzdanja i da jednostavno telo bolje radi. Mi smo napravljeni da imamo mišiće također. I kad smo došli do tog treninga sa opterećenjem, ovdje smo ga samo spomenuli zato što pretpostavljamo da imaš dovoljno znanja, da imaš svoj program treninga, a ukoliko ti treba pomoć da sastaviš plan treninga baš za sebe i da imaš dobar nadzor, dobru podršku, da možeš to sve da izvedeš kako treba i da dalje napreduješ, baci pogled na smartcoach.rs. To je moja platforma koja baš služi za online saradnje i da svaki klijent dobije dovoljno pažnje i naravno program prilagođen svojim potrebama, ciljevima, onome što zna, može da izvede, ima opremu i tako dalje.
A gdje je tu lagani kardio? Svi pričaju da treba jednostavno obući taj šuškavac ili ga ne obući i 2 sata dnevno, sat vremena dnevno raditi lagani kardio. Ja ne kažem da lagani kardio neće da topi naše masti. Naravno da onaj ko je sat, 2 dnevno u kardiju, naravno da se dosta kreće, naravno da će da topi masti, ali to je daleko od optimalne metode iz prostog razloga zato što u laganom kardiju prvo što se jako brzo adaptiramo, drugo što trošimo 200, najviše 300 kalorija na sat. Sa druge strane, trening sa opterećenjem i visokointervalni trening trošit će verovatno 2 do 3 puta više i trošit će duže, 24 do 36 sati nakon treninga, znači prava stvar. Dakle, naš trening sa opterećenjem treba da traje 40 do 60 minuta, nakon toga mnogo više lučimo kortizol, hormon stresa i to nam ne treba, to nam ne pomaže i u vezi sa tim treba imati dobro sastavljen trening, treba imati dobar broj ponavljanja i dobro primerene pauze i toga se treba pridržavati što bolje, zato što u tome leži opet ta potrošnja, a onda kad završimo sa tim regularnim delom treninga, imamo ove 3 opcije. Opcija broj 1. Airbike, bicikl, ergometar ili bilo koja druga stvar, može i trčanje, može čak i trčanje na traci, svaka druga stvar koja može da se radi intervalno i intervali od 20 naprema 10, znači 20 sekundi jako intenzivnog rada i 10 bukvalno preživljavanja, ono recovery mode. Ili 20-20, znači idemo 1 naprema 1, ili 40-20, dakle duže radimo nego što odmaramo, ili 20-40, kraće radimo nego što odmaramo. Svi ovi intervali će da nam pomognu i u svim ovim intervalima ćemo verovatno moći da primerimo drugačiji procenat od našeg maksimuma napora. Ali u svakom slučaju ovo sve radi, samo dobro razmisli o svemu ovome, probaj sve na sebi i jednostavno jednom radi bajk, jednom radi trčanje, jednom radi neki steper, jednom radi airbajk, jednom radi ergometar, da ti stvari ne bi bile dosadne, ali eto u suštini gledaj da ili bude 4 naprema 2 ili 1 naprema 1 što se tiče visokointenzivnog rada i odmora. Metoda broj 2. 4 do 5 laganih vežbi koje ćeš raditi u trajanju od 40 sekundi do minut i onda na kraju kruga od 4 do 5 minuta ili koliko već ima taj krug ako radiš 40 sekundi, odmaraš 1 minut. Vežbe biraj tako da će jedna da ti pogodi guranje, što znači pres ili bench sa bučicama ili neka propadanja, jedna će da radi vučenje, znači ring row ili zgibovi ili veslanje u pretklonu, neka vežba će da radi čučanj ili ošte kvad dominant vežba, dakle čučnjevi, iskoraci, split, skvatovi i tako dalje i jedna se bavi pretklonom, mrtva dizanja, kettlebell swingovi i tako dalje. Taj krug, dakle, treba da ima po jednu od ovih svih vežbi, dakle, 4 vežbe ili možeš 5 da ubaciš za stomak i to su tvoji krugovi. Kilaže biraj tako da možeš da radiš 40 sekundi do minut, to ti je, dakle, osnova ove priče i uradi 3 do 4 kruga ovakva nakon svog treninga. Sigurno da će ti ovo jako prijati, da će te oznojiti i ovo će sigurno da te troši 24 do 36 sati i ako treba da biramo od ove 3 metode, ovo je sigurno moje omiljenje. Metoda broj 3 služi za one koji ipak žele da sednu na taj kardio i da to budu 40 do 60 minuta. Ja samo želim tu stvar malo da izmenim. Dakle, sedneš na taj kardio, evo recimo da je to bicikl ili je traka, pičiš 2 ili 3 minuta, a onda siđeš sa te sprave i napraviš 2 mala kruga od recimo 5 burpija, 10 trbušnjaka, 10 čučnjeva. Kad uradiš ta 2 kruga, vratiš se na kardio mašinu, pa opet ideš ono tvoje lagano, to će ovaj trening učiniti visoko intenzivnim i to će opet da ti pojača potrošnju, da potroši taj glikogen do kraja i da krene da cepa masti. To je to. Dakle, imamo 3 metode, napravili smo ovu priču slobodno, ostavi utiske u komentarima, ja te molim da ovo probaš ukoliko misliš da to tebi treba i da ima smisla, ja te sada pozdravljam i želim ti da malo binđuješ po kanalu i da stekneš još neka znanja. Ćao!